to u ovom trenutku imamo na vezi i ko je pozvao 0677 300 300. Halo, dobroveče, moje poštovanje, koga imamo na vezi? Halo, dobroveče. Dobroveče. Da li se čujemo? Čujemo se, odlično. Odakle nas zovete i ko nam se javlja? Zovem Marija kraj telefona, zovem iz Niša. Marija iz Niša. Pozdrav za Niš. Pozdrav za Niš i za vas, hvala. Marija. Hvala. Hvala i Niš, evo pozdravlja vas. Mi smo sutra u Nišu. Hvala najlepše. No. Pozdrav svima, pozdrav prvenstveno Goci i Bori, publici u studiju i naravno gledaocima televizije Pink. Hvala. Da, hvala puno, pozdrav za vas. Hvala najlepše. Takođe i tebi. E sad, imala bih jedno pitanje da postavim Goci. Izvolite, slušamo vas. Goco, to činjenice da Anđelo i Teodora nisu zajedno više. Ga su raskinuli, lepo ste malo pre rekli, nešto neočekivano s vaše strane, iskrena moram da budem. Inače, postoji nas koji ih mnogo volimo i koji ih podržavamo i koji smo bili iza njih u ljubavi, koji smo 10 meseci, ne 9 i po, nego mislimo da je 10 i po već bilo, sad bi bilo 11 meseci, ali nije ni bitno. Znači, ko je tu ljubav gledao njihovu, podržavao, glasao, nadao se u toj nadi, prosto je, sad, jednostavno, kažemo, ne, verovali u tu ljubav, jer to su dvoje ljudi, mladih ljudi koji su nam pokazali pravu ljubav i mi smo od njih samo ljubav i videli. Međutim, malo pre ste nešto rekli na početku emisije što mi se sad uopšte u vašu priču ne uklapam i toliko te kontradiktornosti postoje da je to nešto strašno. Početak priče je da, eto, kao to, ti novinski natpisi, te kao to, neko je nešto rekao za Teodoru, neko je nešto rekao za Anđela i kao u principu njih dvoje zbog toga su se rastali. A onda sad poslije nekih 15-20 minuta pričate o nekim novinskim natpisima upravo vi. Prvo to, drugo Teodora, ako je već nju medija, ako je već nju novinarstvo odvojilo od Anđela, pa onda nemoj da daješ izjave ni za Alo, ni za Svet, ni za Skandal, ni za Star. Nemojte samo pogrešno me shvatite, znači, ja sam neko ko je zavoleo i Teodoru i Anđela, neko ko je glasao za njih i koji dalje glasao za njihovo ljubav. Ali ta kontradiktornost me strahovito ubija sad. Drugo, ta priča sa Doris, mislim da vam uopšte nije trebalo pomirenje sa Doris. Nakon svega, mislim da vam nije trebalo pomirenje sa Doris. To ja mislim i mislim novi fanov. Znači, velikog srca. To velikog srca možemo pod znakom navoda da stavimo. Gde beše to veliko srce kad je ta ista Teodora 9 meseci bila pljuvana u toj zadruzi. Kad je o toj Teodori 9 meseci pisano i pisano i pisano i šta sad? Pojela maca, sve to polizala i nikom ništa. Mnogo te kontradiktornosti tu postoji i još nešto šta je isto, na primjer, ako je već htjela da raskine se njima, ako je htjela već tačku da stavi na to, što ne se čeka, sačeka bar kad je bilo u Beogradu sad pa da je to prekinuo ono, a ne ono i 5 sati ujutru Instagram blok, ajde ovo, ajde ono, da vidi ceo beli sve da su Teodora i Anđelo raskinuli. Da li mislite da su oni taj raskid na taj način odradili da bi možda privukli pažnju svih nas? Ne sam. Očigledno je da Teodora želi me. Znači, biram reči, zamutkujem, zato što volim Teodoru i onda tako biram reči da je ne bih uvredila. Strašno, strašno, strašno vam se ne uklapa priča, ne uklapa se ni Teodorina priča, ne uklapa se... Čije priče se ne uklapaju? Pa ničija priča, Darko, nakon svega. Prosto, ja kao fan koji sam, znači, njih stvarno, ne samo ja, evo, moja sestra, moje društvo, čak smo 24. jula smo bili dole u Budvu, mi smo išli na nastup Teodore. Kako vam je bilo? Fantastično je bilo, mislim, svaka čast njoj. Devojka ima i harizmu, i lepa je, i talentovana, i to. Kažete, Teodora nije stavila karijeru ispred ljubavi. Baš jeste stavila karijeru ispred ljubavi. Baš jeste, gospodin. I verujte, ni jedan muškarac, ako ona ovako ovim tempom nastavi, da li bi vama prijelo da vam snaja 7 dana ne bude kući? Da iz jednog grada ili u drugi grad. Znači, onda tu treba da se stavi tačka, da kaže, da, ja sam pevačica, ja ću tako da živim,
za sada je tako do moje 30. godine. Ako se nekad ostvarim kao majka, ostvariću se kao supruga, majka, domaćica, žena, sve ostalo. Znači, ona jeste stavila karijeru ispred svega. To da se ne lažemo. Znači, jeste stavila, gotovo. I nikom ne bi prijelo. Kažete, ajde, da ne pričam nadalje. Ali možda je to prosto specifičan posao koji iziskuje taj tempo i način života i često odsustvo od kuće. Ja mislim da Teodora stavi ovako ovim tempom. Znači, moje mišljenje, evo, ja imam 25 godina, znači, 3, 4, 5 godine sam starija od Teodore. Ako on ovako nastavi ovim tempom, Teodora, pravog muškarca koji će iskreno da je voli, koji će iskreno da je podržava, da je voli, to neće naći. Nego će uvijek imati nekog pored sebe koji će nju gledati kao, ajde, ružno ću da kažem, kao neki marketing. Nju je Anđelo zavoleo kao Teodoru, kao Teo. Nije zavoleo nekog kog neće vidjeti 7 do 8 dana. Ili nekog kog će od 30 dana da vidi samo jedan dan. Ipak je tu ogroman pritisak svega. Ne mogu ja tu sve da kažem krivi ste vi, krivi je Anđelova porodica. Nema to veze, ja mislim, toliko s porodicama, koliko prvenstveno ima veze sa Teodorinim poslom. Teodora ovim tempom, ja znači, još srca želim ne jedan nastup, nego 5 nastupa dnevno da imam. Ali ovim tempom ovako, mislim da, ne znam, moje neko mišljenje je, malo sam sad tu, nemam pojma, malo mi se sad to nešto tu tako baš mnogo mi sviđa. Čuli smo vaš komentar i Goca će vam naravno dati odgovor, da li možda imate neko konkretno pitanje za nju? Pa, eto tako, to konkretno pitanje. Evo, sad ću ja da vam odgovorim, gospođice. Evo, konkretno pitanje, ajde da ne okolišem. Konkretno pitanje, kažete, medij ih je razdvojio. A zašto onda tolike više izjave po novinama? Znači, Teodora, kako je raskinula, te Alo, te Informer, te Skandal, te Star, te aj boga ti više manji te izjavi, sve to ostalo, dodaješ izjavi i ostale stvari. A prvo, uopšte ja ne mislim da njih medij razdvojio. Imali su oni pritisak medija i u kući dok su bili, pa je to bilo pričano i pričano o Teodori, pa je Anđelo sve to istrpeo i bio je podrška. Ja mislim, ovakvu podršku kakvu je ona imala od strane Anđela i Anđelo kako imao podršku od strane Teodore, niti će on više da nađe u svom životu, niti će ona da nađe za izvesno vreme. On možda i da, jer ajde on toliko koliko je prisebno ono i kući sve to. Teodora trenutno, mislim da ne. Ja njoj od srca želim uspešnu karijeru, želim i Anđelu također. Znači, evo na to pitanje mi konkretno odgovorite. Znači, razdvojio te mediji, stavio ti mediji tačku na ljubav, a ti samo neke izjave daješ po novinama. Eto, gde dajem? Eto, konkretno pitanje, ajde neka bude to. Hvala vam što ste se uključili. Ostanite uz kanal televizije Pink i zovite 0677-300-300 ukoliko budete imali još neko pitanje za možda mene ili moje večerašnje goste. A sada ćemo čuti i odgovor Gordane Džahverović. Pa evo, Gordana, čuli ste izlaganje naše gledateljke. Kako komentarišete sve ono što je ona ispričala? Ja ću sad odmah njoj da kažem. Ja sam malo prepričala, ja nevjerojatno mi pričam o istim jezikom, ali se ne razumem. Dobro. Ja sam lepo rekla da novine pišu ono što oni žele da pišu, ono što želi narod da čuje. Znači, dešava se više puta da nikakve komentare, ništa nismo dali ili damo sasvim jednu priču, a novine napišu sasvim 10. priču. Tako da sin je... I to pojedincima na čast. I to pojedincima na čast, tako da moj sin apsolutno više ne želi da uopšte komentariši, da neko intervjuje daje. Znači, blokirao je sve vrste tih novinara koji zovu, on ih je blokirao. Sad ću da vidim da li me je Sava blokirao. Teodora je pre neki dan zvala novinarku, neću da imenujem opet ime, da spomenem, da totalno nebulozu je pisala, što uopšte nije tačno. Hoću da kažem ponovo. Novine pišu ono što žele da se piše. Momentalno sada, nikakve izjave, dešava se da je uopšte ne dam izjavu, ili dam sasvim jednu izjavu, a novine pišu sasvim 10. izjavu. Ali znate kako, znaš kako Teodora se oglasila putem Instagrama? Instagram je u današnje vreme, u 21. veku mediji, gde ona dala izjavu o raskidu. I dao je i Anđelo. Isto je napisao za novinare šta je poručio. Vidio si sam šta je poručio. Da. Nisu samo novine, ja kažem. Evo sad, upravo je ona dala, baš ona šlagor je dala. Znači, Teodori ne treba muškarac koji neće da je razume. Da li je to bio Anđelo, da li je to bio Pera, da li je bio Mika? Ona je izabrala, znači nije Teodora jedina pevačica.
Pa šta je Teodora jedina pevačica u Srbiji? Imamo ih koliko hoćete. Pa imate koliko god hoćete i svaka ta ima i muža i dečka koje podržava. I decu. I decu i sve živo. Pa funkcionišu, da. Pa to su nebuloze, gospođice. Gospođica, šta je rekla? Ali dobro... Znači, nije isto biti dečko učiteljici i biti dečko pevačici. A što je učiteljica ti ode na... Znači šta, sad, Teodora ne treba da ide po ovoj priči, Teodora, znači ne treba da ide na tezu. Ona ne treba da ide da odradi. Ona imala sada, sklopila je 7 dana, je imala, povezala, znači ne treba da ide na nastup. Ali kad se vrati s nastupa, dečko, ne kažem za Anđela, ja hoću da kažem za svakog njenog dečka koji bude, znači taj dečko, da li on radi, ne radi, čime se bavi, neću da ulazim uopšte, znači taj dečko treba da razume da je ona otišla i da je pevala na sceni i nekoga zabavljala. Ona nije učiteljica bila i sedela u klupi i učila 30 učenika. Ili je bila u biblioteci i čitala knjige. Znači, da raščistimo sa profesijom koga treba da poštuje i da ceni. Nije dovoljno da ja samo tebe volim i da želim u krevetu. Jer to je ljubav. Ljubav je i razumevanje, poštovanje, saslušanje. Zato ja gotovo nemam ljubav. Ne samo ti, nego veruj mi, ja sam sada, kad sam izašla napolje, ja sam vidjela koliko ljudi su zaljubljeni u tu ljubav. Jer su u stvari, nemaju ljubav pored sebe. Nema te tolerancije i poštovanja. Jednostavno, nije samo ljubav, seks, da se razumemo, to su dve različite stvari. Ljubav je i poštovanje, tolerancija, da saslušaš, da voliš svoga partnera, da mu skuvaš, da mu preneseš, da mu doneseš. Nije bitno šta ko radi. Kod mene u kući, verujte mi, nikad se nije znalo da li muški, da li ženski posao. Ja sam znala i da zapnem, ali sam znala i da sačekam i da suprug skuva ručak. Ako ja radim, da mi suprug skuva ručak i da ja dođem kući i da ručak bude spreman. Da li je Anđelo pokazao u ovom trenutku to nerazumevanje prema Teodori i Teodorinom poslu? Ja bih volao da ga saslušam. Ja sam saslušala Teodoru što je imala da kaže. Ja znam zbog čega su se svađali. Zbog čega? Ja sam malo pre rekla da jednostavno njemu su neke stvari veliki pritisak, za sada ne želim konkretno da dajem nikak izjave, veliki pritisak, on je otišao da iskulira sada u Španiju, da se lepo prevede dečko, ja to volim, ja to cenim. Ja sam mislila da ja sam želala da oni zajedno odu negde, međutim, splet okolnosti i takav posao, da je ona morala da radi sada, tako je došlo, znači da ona mora da radi. Da će oni da kad se završi ovo da odu da negde 7 dana, 10 dana da budu zajedno. Vi možete da odete negde, ali ne možete da pobignete odavde. I odavde. Vi možete da odete na kraj sveta. Ali ostaćete opet sami sa sobom u svojim mislima, u svome srcu. Šta želite i koga želite. Ali u životu morate da se odlučite šta želite, koliko želite i koliko jedna veza može da trpi i da ne trpi i koliko želite sebe da uložite u tu vezu. Ako vi znate da ne možete... Ja ne kažem samo za njih dvoje. Ja to pričam i svome sinu, ja to pričam i svojim prijateljicama, ja to pričam i prijateljicim decama. Znači, sve to u životu. Znači, mora da postoji razumevanje između partnera. Nije dovoljno samo da, što ja sam rekla... Ali upravo u tome možda leži ta kontradiktornost koju je primetila gledateljka, zato što su oni nekako svu krivicu svalili na sedmu silu i na moje kolege novinare i na novinske natpise. A zapravo... To nije tačno. Nisam ja rekla da sve, nego ja kažem samo gurao 600 litara... To je Instagram pisao Anđelo i... Da, nije to to. Ne, to nije tačno. Oni sami sad, kažemo, u zadruzi bila jedna priča. Oni su sad izašli napolje, bili su slobodni, jedan i drugi. Znači, svojim životima sad odluči šta će da radi. I kako će da se ponašaju. Nismo se čak ni mi i ja mešala. Znači, ja sam sedela na Novom Beogradu, ona je bila u tom novom stanu. Kad god smo se videli, znači, nismo htjeli pričati o nekim drugim stvarima. Šila sam joj, radila sam, tešila sam joj neku stvar da ne treba da sluša, da slušaju svoje srce, da treba da rade kako misle da treba da rade. Međutim, znači, nije samo to problem bilo. Problem je bilo i ovo, i ovo, i ovo. Sve toga sklopite, kockice, normalno da onda dođete u nekom haosu, oni su mladi, ne mogu da se shvate, kod nas u kući je mnogo drugačiji odnos, Darko, veruj mi, evo, Bora je upoznao i moga sina, mi smo mnogo drugačiji ljudi, kod nas postoji jednostavno ta tolerancija i razumevanje i hoćemo da saslušamo svakoga, tako da, ja bih volala najviše da se njih dvoje vole i da srećni, da sede za ruku ceo dan, da se drži, da se gledaju i da gledaju Instagram, ali toga se ne živi, ljudi moji. Ali ne živi se od vazduha. Pa ne živi se od ljubavi, ako mi neko kaže... Pa znaš koji smisla ljubav? Sirotinja. Pa ne možeš ti... Nemamo pare, daj da se volimo. Pa dobro, Bora, ali mora da se radi. Ne možeš ti vi, mora da platiš račun, mora da platiš stan, mora da platiš da kupiš sebi da jedeš, mora da kupiš garderobu. Pa nije to samo, ajde se volimo i ajmo u krevet i zdravo doviđenje, ajde se šetamo pored reke, za rukicu se držimo i baš nas briga.
Pa neće da padne s neba. Bravo, Goco. Ali ovo što je rekla, što si uporedila sa učiteljicama. Goco, učiteljice dva pot godišnje idu na reketinu, na zimovanje i letovanje po 10 dana. Pa dobro, jeste, Boro, ali ajde. Oni su odvojeni od muža, to isto, pazi. Ja to isto kažem, razumeš, ja isto... Kad je sezona pevačima, isto od nove godine po 10-15 dana se radi isto. I tako sad ovaj letni period. Moraš da raščistiš u životu, su dve stvari, ja uvek to kažem, dve stvari su bitne u životu. Profesiju koju si izabereš i partnera sa kime legneš. Kako? Profesiju i partnera. Pa da. Znači, mora da postoji razumevanje. I za profesiju, ako voliš da voliš sebi da daješ i očekuješ uspeh, eto, vidiš primjer. Eto, i ti sam sebi znaš. Koliko sebe daješ u profesiji, koliko sebi da voliš taj posao, ti uživaš u tome, ti radiš i rezultati postoje. Tako i u odnosu sa partnerom, isto. Ako to ne postoji, o čemu da pričamo? Džabe pričam ja, džabe pričam ovaj, džabe pričam ovaj. Kad njih dvoje ga dostanu sami, ako oni kako odliče, tako neka rade. Ja ću pozdravim gospođicu, gospođu Štalije, ne znam. Ja znam da je njoj krivo, ja znam da ona navila, ja znam da to stvarno lepo izgledalo. Kad ih gledate sa strane, stvarno su se volili, stvarno su bili lepi. Jednostavno ono ga se njuša, miriše, ga se dodiruju, ali to nije život. Sad kad su izašli napolju, sad su pravi život. Ali dobro, kao što smo i u više navrata u studiju pričali, ukoliko su oni već ušli u vezu, zbog čega se imaju odmah megalomansko očekivanje i očekuju da će njih dvoje provesti ostatak života zajedno, stupiti u brak, izroditi petoro dece? Neka budu zajedno, neka budu zajedno koliko je njima lepo i prijatno, mladi su, hvala Bogu, tako da život je pred njima. Ja tako, mislim, ovog trenutka je meni stvarno žao, jer znam da Teodora prvo što je izašla od nas, da je ona sad s nama u stanu, bilo bi to mnogo drugačije. Ali ona sad nije sa nama. Kad ustane ujutru, ona popila s nama kafa, bila bi mene, ja sam uvijek ta pozitivna koja je džabu, džabu, daj odmah brzo. Šta ćemo da šijemo, šta ćemo da radimo, šta ćemo ovo, šta ćemo ono. Jednostavno, neka šala zebacija kod mene uvijek postoji. Jednostavno, a ja sam takva u kući. I odmah Goca uposli. Da, odmah. Celu kuću. Što kaže sama moj, pa divi puk vojske uposlijela. Znači, tako, ona je sad tamo sama i meni isto krivo. Ne kažem ja, krivi su, svi smo pomalo krivi. Ja to priznajem, ja to kažem. Ali računam da one... Osjećaš i neku svoju krivicu? Pa, svoju krivicu osjećam na neki način, razumeš, možda je on to drugačije shvatio, drugačije sve to se prezentovalo na početku, ono i taj moj poziv. I ja sam više puta prsla i ja imam malo impulsivnu narav, ja to priznajem. Ali ja znam i da se izvinem, iako sam u krivo, ja kažem, ja sam pogrešila, to nije dobro, ali to ovako, to onako, jednostavno... Ja sam svaki vid komunikacije i razgovora. Svaki razgovor mora da vodi nečemu. Ne kažem da ne kažem, ali ja sam se stvarno povukla kako smo istrašli i mislila sam stvarno da se vole i da će ta veza da ima neku budućnost. Ja sam verovala da će ta veza da ima tu budućnost. S obzirom baš iz tih razloga što su prošli sve i svašta. I računala sam i on mi je pokazivo uverivo prenje da će to biti stvarno tako. Šta se dešava sada tamo gde Teodora živi? Kad su sami, ja stvarno ne znam. Da su u stanu, ja bi možda načunila ušću, pa bi znala neke stvari. Ali priča nešto, Teodora, jel se žali, jel se poverava? Ne želi, ona, evo, to što ja kažem, ona to je meni rekla. Pravi razlog, mislim, evo sad da kažemo sad ove novine, ajde sad ove gospođici ili gospođe, šta li je, da kažemo sad da se ona otpusti puni, da ona prevari u Teodoru. Ko će sad da veruje? Ajmo sad da vidimo ko će da veruje sad novinima. Da li je to istina ili nije istina? Ali zato ste i vi tu večeras da kažete šta imate. Ja verujem, Anđelu. Ja verujem da je to namešteno i da to nema veze s mozgom. I da to nije tačno. Ja sam ubeđena ne 100%, ja sam ubeđena 300%. Naprimjer, videli smo u zadruzi kad smo bili, muvo se sa Minom, muvo se sa Sanjom, muvo se sa Anom Korać. Na kraju su mu nabacili nuki i u zadnju noveče ga se napio. Ja sam rekao, Teodori, nemoj da praviš nikakve skandale, to su gluposti, to su nebuloze. Videli si sami da si tu isto nešto šuškalo. Tako računam da se sad i ovo, da je to netačno. I ja verujem u to. Ja sam ubeđena i Teodora je ubeđena i ne veruju u tu priču, ne veruju da je to tačno. Ali ima ljudi koji veruju. I šta ćemo sada? Ko je sliko to njih dvoje? Šta je tačno svega toga? To piše Informer, to piše Alo, to piše ovo, to piše ono. To je daje ona izjavu, to je daje on izjavu. Šta je istina svega toga? Šta se dešava sa onom navodnom Teodorinom izjavom da je raskinula sa Anđelom zbog toga što Anđelo, čini mi se, nema posao, pa je bilo na nekoj naslovnoj strani. No i to nije tačno. Anđelo, nađi posao. Ne, to uopšte ne. Ovo ću da kažem i to. Ona je isto verovala u njega. Ona je rekao da novac koji je dobio da želi da uvede u kafić, da pravi, da će da ima drugo. Mislim, slušajte, evo, reći ću i opet i u vezi toga. Ja sam ušla u brak ne iz interesa. Znači, moj suprug je bio niko i ništa.
Upoznali smo se tamo u Poreču. Moj muž je bio čak i drugi ver. U Poreču? Da, u Poreču. Pa tamo sam sve nekako počinje u tom Poreču. Pa ja sam se tamo venčala, ja sam tamo rodila djecu. Da, ja sam tamo upoznala, tamo smo se venčali, tamo sam rodila Savu. Verujte da ni, što ja kažem uvek i to kažem, i bogati plaču. Sreća nije ni samo novac. Sreća, da li on sad radi ili ne radi, ali ja sam verovala u njega da će onda nešto uradi od svoga života. Baš iz tih razloga što ima Teodoru koja je dosta ambiciozna, koja je dosta vredna, koja želi nešto u životu da uradi, da napravi od svoga života, da ne želi ciljati da ti prođe vreme. I ja sam verovala u njega, nema veze što on sad ne radi, da će onda radi. I to nije problem. Kod moja Teodora nikad nije bilo problem ni kad izađe na večeru, ko će da plati večeru. Ili da izađe neko da će nešto da kupi, kome će da kupi i da da. I mi smo jednostavno takvi. Ako si srećan i zadovoljan i da voliš nekoga, sve će doći na svoje, verujte mi. Mnogi bi sada pitali ko u ovom slučaju, u ovom trenutku plaća te večere. Pa nije bitno uopšte ko plaća. Mislim, hoću da kažem. Nije bitno uopšte da li je to... To nema veze uopšte s time da li je on radio ili nije radio. Dečko je pokazivao interesovanje da želi nešto da radi i da želi da nešto uloži u svome životu, da ne prođe ova zadruga, cilj temet i prođe vreme, da želi nešto da napravi u svoga života. I ja sam verovala u tu priču. Ja verujem u tu priču da on to želi. I da će on to da uradi. Mada i on sam rekao više puta da je odustao neke stvari. Da krene pa odustane. Jednostavno nema tu istrajnost u sebi. Ali sam ovog puta stvarno verovala da, s obzirom da je upoznao nas, da smo dosta mi kao vredni, radni, opet kažem i da verujem, ja forsiram svoju decu, ja uložem svoju decu, ja pričam sa svojim decom. Da li te razočarao? Pa nije me razočarao, jer ne mogu da kažem da me razočarao sa doktoru, ne budem njega čuo šta će onda kaže. Ja želim samo da čujem njega i ne želim da... Vas dva nemate komunikaciju sada? Ne, ovog momenta nemam komunikaciju, ja sam mu poslala poruku na Instagram. Nije mi se javio, možda zato što nije pročitao poruku, ili možda zaokupiran, ili možda želi da razmisli. Ja skroz njega razumem. Apsolutno, verujte mi, da više razumem njega sad u ovom trenutku nego što razumem moj Teodor. I stvarno želim da dečko razbisti glavu, da ode, da se lepo provede ako je otišao u Španiju, da se opusti i da će možda neke stvari da se skockaju, možda će neke stvari da se kristališu kad se bude vratio i da će biti mnogo jasnije i nama i publici i tim ljudima što ih vole i što ih cene. Evo vidite, ljudi su ljuti, ljudi su ogorčeni na njih, oni žele dalje da se vole, da budu zajedno i... I pokazivali, jednostavno i pokazivali su i kad su se javljali, ja sam gledala i ove snimke kad su se javljali i ljudi šalju i dalje te poklone i vole ih i navijaju za tu ljubav, ali... A vidjet ćemo da li naši gledaoci navijaju i dalje za ljubav Teodora i Anđela, kako komentarišu ove ljubavne igrarije Bore Santane, ali...